Pa juče posle utakmice smo krenuli sa standardnim programom, ništa novo, masaže i terapije i prijatna šetnja, eto ono što imamo prijatno ovde pored jezera ispred hotela i sastanak, ručak, pa uveče trening u 19 časova. Pa evo, ajde samo još da se vratimo, pošto danas je 12. da eto kažemo da smo se setili još jednom Steve Popova, danas bi mu bio rođendan, pa eto još jednom da li se to posveti pobeda jučerašnja ili kako već, ali samo želim da kažem da nismo zaboravili i da svi mi u ženskoj reprezentaciji, eto i danas smo pomislili na tog čoveka, divnog čoveka. Što se tiče Hrvatske, da, mene, ja sam samo veoma oprezna pred utakmicu sa Hrvatskom. Šta je bilo juče Efes u muškoj košarci, malo da napravimo paralelu, šta je bilo u muškoj košarci juče sa Efesom, šta se desilo Fenerbahče u kojoj ima jako mali budžet, ko ih je iznenadio, kakvi su ih timovi, znači to je nešto što se dešava iz dana u dan u svim zemljama sveta, da slabi, mnogo slabi, neuporedivo slabi pobedi jačeg. Hrvatska je najbolji primer toga, dosta ranjena, raznorazne turbulencije i pred ovo prvenstvo i za vreme celog pripremnog perioda o kojima se možda još nije pričalo, pa sad sve što se desilo sa Zelus, Vrdoljak, pa silne povrede, ali vidite da su te devojke tu opet, na Mišura, Lelas, koje su povređene, da su one tu, tako da opet ističem, poštujem tih par vodećih igračica Hrvatske, svakako i mladost koja je tu, pitanje da li je stasala za ovako veliki izazov, ali sigurna sam da moramo opet još jedna utakmica da budemo maksimalno oprezni i da ako budemo imali iste greške kao protiv Letonije, neće biti dobro. Ući ćemo opet u jednu egal utakmicu sa Hrvatskom i neće biti dobro. Šta je to? Koje su to greške opet? Znači, evo i sad nakon sastanka, to su stravične 1-1 situacije izgubljene, znači samo one najkrupnije greške. 1-1 situacije, to su situacije zagrađivanja koša, posebno sa našim peticama. Znači, dok su naše petice u igri, treba zaustaviti Lucu Ivanković, ja se izvinjavam, ali treba je zaustaviti. I situacije, neke situacije nevraćanja nazad, znači, eto, mislim da izgubljenih lopti. Tako da, to su neki parametri koje definitivno moramo da popravimo za utakmicu koja nas očekuje sutra protiv Hrvatske, da bi se nadali pobedi i onome što nama najviše leži. To je oprez. Oprez. Ja samo garantujem da taj tim ima dovoljno karaktera i pojedinaca koji imaju čvrst karakter, koji žele da dobiju Srbiju. Eto. Koji će podati sve od sebe, koji sigurno neće odustati sutra na toj utakmici. Mislim da su, evo i već juče na utakmici protiv Rusije bilo dosta, što tih devojaka koje nisu u timu, mislim to je lep jedan pokazatelj, one su tu uz tim, bilo je i ostalih nekih hrvatskih navijača, ne malo, i mislim da će, to je sigurna sam da će sutra i to biti nešto što je, moram reći, mislim da će biti na njihovoj strani, znači mislim da će hala, posebno zbog ovih krajeva, znači da ima dosta ljudi iz Hrvatske koji živi ovde, mislim da će im i to biti jedan fin vetar u leđa. Zato je utakmica sutra oprez, ono sa tri znaka uzvika.